Zdravo, u ovom tutorialu vidjet ćemo kako da sortiramo nizove. Ukupno postoji 11 funkcija za sortiranje nizova i možda ste ih već koristili ili svakako zatrebat će vam u vašim projektima. Hajde za početak da napravimo jedan niz. Ubacit ćemo neke vrednosti, random, i počet ćemo sa prvom jednostavnom funkcijom sort. Ovo baš ne mora da bude striktno rastući niz. I hajde da var tampujemo, da vidimo šta ćemo dobiti. Dobit ćemo vrednosti koje su sortirane rastućim redosledom. Htio bih da kažem da ovu funkciju, kako koristimo funkciju sort, ne moramo da ovu vrednost snimimo u neku novu varijablu, to je da će se naša varijabla array automatski podesiti. Sada hajdemo da napravimo neki asocijativni niz, da vidimo šta će se desiti. Snimimo, osvežimo i ništa se ne menja. Sada primećujte da su nam se izgubili ovi kijevi. Da bi takve situacije izgubili, možemo da koristimo funkciju ksort ili ksort, kako hoćete. I sad kad osvežimo, i redosled isti, ali imamo kijeve. Ako nam ova funkcija, ove dve funkcije nisu dovoljne, možemo da napišemo našu sopstvenu funkciju. I nazvat ćemo je sorting. Sada moramo u tom slučaju koristiti uSort. Prvi parametar bit će naš niz, a drugi bit će ime funkcije. Sada ova funkcija prima dva parametra ili ti dve vrednosti našeg niza i poenta je u tome što treba da vrati 1 ili minus 1 ili da vrati nulu ukoliko su ove dve vrednosti koje kompariramo veće jedna od druge, ili ukoliko su iste vraćamo nulu. Ajde sad probamo, reći ćemo if a jednako b, vrati nulu. Sad ovdje možemo da kažemo, napravimo jedan ternary operator. Ako je a veći od b, ako je a veći od b, vrati 1 i minus 1. Hajde vidimo šta smo dobili. Super, dobili smo takođe sortiran niz. Sada ovo možemo da
izmenimo redosled, to jest kako se sortira, ascending, descending, i vidimo šta dobijamo. Takođe sad ako želimo da sačuvamo kijeve, samo ćemo ovdje dodamo Q, to je K, i evo su, znači sve je isto. Sada ja bi još hteo da vam pokažem dve funkcije. Ajde dodamo da izmenimo naš mali niz. To su funkcija shuffle hvala Sublime što nam je pomogao. Sada vidimo. Znači svaki put kad osvežimo dobit ćemo neki random redosled. Eto dobre ideje kada pravimo neku igricu tipa Jump. Možemo koristiti ovu funkciju. I za kraj ajde vidimo funkciju array random. Tačnije array rand. Ona, ja mislim, tačnije da radi sa asocijativnim nizom. Iskreno da budem, nikad je nisam koristio na nekom projektu. I ona bi u stvari trebala da vrati random kijeve. I sad ovdje možemo da kažemo i na primjer 0. Vidimo šta ćemo da dobijemo. Eto, znači dobit ćemo random kijeve iz ovog niza i onda na osnovu tih kijeva određene vrednosti. Eto, to bi bilo to za ovaj kratak tutorial.